Plesni klub Lana i pored nevremena i nestanka struje, koncert povodom obeležavanja 25 godina rada i postojanja održao je u punoj sali Doma kulture u Novim Banovcima. Kao gosti koncerta nastupili su plesni klubovi iz Srbije sa kojima ima dugogodišnju saradnju. Oni su naši prvenstveno dragi prijatelji i često zajedno idemo, putujemo na međunarodna takmičenja, jako se lepo družimo i časno mi je zadovoljstvo da možemo biti deo njihove proslave. Među gostima bio je i sudija internacionalne dance organizacije koji je ocenjivao i igrače plesnog kluba Lana. Plesni klub Lana je mnogo doprineo napretku disco dance-a i mnogih drugih plesova ovde u našoj zemlji. Imali su i svetskog prvaka 2000. godine, ja sam bio i na tom takmičenju, tako da sarađujemo mi dosta dobro i to je jedan od klubova koji su dosta dugo u plesu i koje stvarno cenimo i cenimo njihov dosadašnji rad. Pored modernih plesova, publika je mogla da uživa i u plesu koji nema prilike da često vidi, u baletu. Prvenstveno smo došli ovde da podržimo plesni klub Lana, da se družimo, a balet kao balet je umetnost koja je vrlo bitna za odrastanje svakog deteta, svake devojčice. Na koncertu su bile zastupljene i narodne igre. Pošto dolazimo iz samog severa naše Vojvodine, našeg Banata, predstavit ćemo se igrama iz Bosile gradskog krajišta. Sa Lanom smo se upoznali prošle godine kad smo bili na turneji u Turskoj i od onda smo ostali u kontaktu i eto, na njen poziv smo se rado odazvali da podržimo 25 godina postojanja i naravno da upoznamo nove drugove i nova društva i da nastavimo da se družimo i dalje. Neslučajno su gosti na jubilarnom koncertu plesnog kluba Lana bili i folklorni ansambli. Svetlana Subotić, trener i koreograf kluba, godinama se bavila folklorom i elemente folklora kombinuje sa street i disco dansom. To je sad još više aktuelnije i što više plesnih stilova je zastupljenije, to je sve lepše i lepše. Plesni klub Lana višegodišnji je svetski šampion u disco dansu i sada se spremaju za novo svetsko prvenstvo. Za svetsko prvenstvo koje će se ove godine održati u Gracu, Austriji, na nedavno državnom prvenstvu koje se održalo u Jagodini smo se kvalifikovali u kategoriji grupa, solista i parova. Spremamo se, pa evo već poslednjih 5-6 meseci za tu grupu konkretno koja nam je nekako ono najbitnija kategorija i generalno najatraktivnija kategorija na to svetsko prvenstvo. Šta više da kažem, očekujemo dobre rezultate tamo i nadamo se da ćemo ponosno i lepo predstaviti i plesni klub Lana i našu zemlju. Koreografiju sa kojom će nastupiti na svetskom prvenstvu plesni klub Lana izveo je i na koncertu u Novim Banovcima, koji je pored svečanog imao i humanitarni karakter. Prihod od ulaznica poklonili su dvema porodicama iz Novih Banovaca.